Lolice, dobro jutro. Želim tebi i svim gledalcima regionalne radiotelevizije Vranje. Ja se ovoga jutra nalazim ovde ispred sportske hale u Vranju. Razlog je taj što će se ovde za vikend održati tri sajma. Sajam pčelarstva i pčelinjih proizvoda, sajam lekovitog bilja i po prvi put sajam ženskog preduzetništva. Bilo je planirano da štandovi i sva tri sajma budu održani ovde na otvoreno, međutim zbog vremenskih prilika ili ti neprilika koje se najavljuju, izgleda da će sajmovi ipak biti smešteni u prostor, dakle, same sportske hale. Da li je to tako i šta će se sve dešavati? Reći će nam ovoga jutra moj sagovornik Čedomir Mladenović, predsednik Društva pčelara grada Vranja Matica. Dobro jutro, dobrodošli. Bolje vas našao. Ovo je najnovija odluka, ali tako? Ipak će biti unutra sajma? Jeste, malo čas tu smo potvrdili odluku sa gradonačelnikom i sa predsednikom Rodoljubom Živadinovićem, predsednika Saveza pčelara Srbije, da ne bi riskirali da to bude napolje s obzirom da najavljuju kišu i definitivno smo doneli odluku da sajam bude u sportskoj hali. Koliko je to teže za organizaciju s obzirom da ima dosta izlagača? U svakom slučaju to je dodatno opterećenje jer do sad smo sve pripreme odradili da to bude napolje i raspored standova, izlagača, međutim sad moramo to sve da pravimo u halu. Preveliki broj izlagača, negde 131 ukupno. Biće problema da ih smestimo, ali potrudit ćemo se da za sve nađemo mesto. Peti sajam pčelara jugoistočnog Balkana, koliko će pčelara biti ove godine? Pa ovako, za peti pčelarski sajam imamo negde oko 64 izlagača, tako da očekujemo veliku posetu kao i svake godine do sada. Mislim da će biti svi zadovoljni, jer su tako reći svi koji izlagači opreme prethodnih godina bili i ove godine svi dolaze, tako da će da budu svi zadovoljni. To su dakle uglavnom oni koji su se već predstavljali na ovom sajmu, imali i novih izlagača? Tako je, imamo novih, ovog puta dolaze nam izlagači iz Makedonije, imamo izlagače iz Bosne i Hercegovine, iz Srbije normalno, tako da će ovog puta biti daleko ekskluzivnije. I koliko je ovaj sajam značajan? On nije značajan samo za pčelare, je li tako, nego za sve? Pa jeste, sajam je značajan za sve pčelari da se snabde sa pčelarskom opremom. Pored sajma koji mogu tu biti izložbeno prodajni sajam, imat ćemo i edukativni. Ovog puta za pčelare smo obezbedili predavača Gorana Marjanića, doktor profesor sa Poljoprivrednog fakulteta iz Banja Luke, Bosne i Hercegovine. I šta će se još dešavati u okviru sajma? Dakle, predavanja, je li tako? Rekli ste, imate taj izložbeni prostor. Šta će sve biti prikazano na sajmu? Pa kompletna sva oprema koja se koristi u pčelarstvu. Pčelari, otprilike na sajmu, se snabduju za preko cele godine ono što im je potrebno za rad na pčelinjaka. Tako da snabdaju se ono što im je potrebno. I pritom mogu da čuju i neke korisne informacije, pretpostavljam, eto, to predavanje će im koristiti. O čemu će biti reči? Biće reči da se pčelari u ovim klimatskim uslovima i promene u klimatskim uslovima da se lakše snalaze. Imaće tu jedno predavanje, biće direktor pogona iz Rače, naš pogon, naš med. On će pčelarima da objasni što se tiče plasmana i preuzimanje meda i kako ide na tržištu to. Tako da sve što bude potrebno, bit će i predsjednik Saveza pčelara organizacije i direktor pogona i kompletna služba SPOS-a, moći će da dobiju sve informacije koje su im potrebne. Da podsjetimo još jednom, kada je otvaranje i ko će tu biti od zvanica, ko će otvoriti? Sajam ide od 7 do 19, od 7 ujutro do 19. Na otvaranje će biti predsjednik SPOS-a Rodoljub Živadinović, bit će gradonačelnik grada Vranja Slobodan Milenković, doktor, i iz ministarstva dolazi državni sekretar za poljoprivredu Nebojša Stanojević. Kako je interesovanje kod pčelara za izlaganje na ovom sajmu? Rekli ste već da su uglavnom to ljudi koji su i ranije učestvovali. Da li se broj učesnika iz godine u godinu povećava? Da li se širi informacija pa ljudi koji nisu čuli možda sad tek čuju? Da li se interesuju? Tako je, što se tiče izlagača opreme, to su standardni izlagači koji stalno dolaze na sajam. Pčelari također izlaže svoje proizvode
Što se tiče meda, bagremog, livatskog, šumskog, tu će biti kapi od propolisa, polena, znači sve što ono pčele proizvode, to će da se tamo izloži i zato ovog puta pozivam naše sugrađane da dođu i da se snabdeju sa pravi med, jer ovde direktno pčelare kupuju, ne kupuju po marketima tamo gde ima falsifikati i tako. I kakva je ova godina bila, evo da pogledamo taj period od prošlog negde možda sajma ili samo ovu godinu za pčelare? Pa na odnosu prethodnih godina koje su bile jako loše, ova godina je ipak bila bolja. Nije onako najbolja, ali jedna od srednjih godina bilo je bagremog meda, dok livatskog meda je bilo manje suša koja je visoke temperature koje su uzrokovale. Tako da je ovog puta i vlasina omanula, ne samo ovde kod nas. Eto, dakle, čuli smo u dane vikenda od 7 do 19, svi koji žele, ne samo oni koji su, dakle, koji se bave pčelarstvom, nego i svi naši sugrađani mogu da dođu, da posete ovaj sajam, da vide nešto novo i da kupe nešto za sebe, je li tako? Tako je, znači, tu smo rekli, pored petog pčelarskog sajma, znači, bit će treći sajam ovog začinskog i lekovitog bilja. Mogu da se snabde sa razne čajeve, tu će biti ovaj Nebojša Stanojević iz Sokobanje, dr. Jovan Tucakov instituta. Onda vidjet ćemo na prvom sajmu šta će ovo žensko inovativno preduzetništvo da pokažu. I za nas to će biti jedna novina, tako da kažem, pozivam građane da dođu tri sajma na jednom mjestu u isto vreme. I to u Vranju, je li tako? Znači, lepa jedna organizacija zaista. Tako je, tako je, jedna manifestacija koja ne bi trebala da se propusti, da svako poseti i da nađe za sebe ono što hvali. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala i vama. Eto, bio je to, dakle, Čedomir Mladenović, predsjednik udruženja ili ti društva pčelara Vranja, ali tako, Matica. Čuli smo šta nas sve očekuje na predstojeća tri sajma, posebno na sajmu pčelara, tako da će ovde, dakle, za vikend u samoj sportskoj hali, unutra, zbog kiše, kako je najavljeno, biti održana ova tri sajma koje možete da posjetite u bilo koje doba. Ono što je za nas posebno značajno, dakle, i za vas koji se ne bavi pčelarstvom, jeste to što ćemo ovde moći da nabavimo, dakle, kvalitetan med ili neki od pčelinjih proizvoda, a pritom bit će tu i sajam lekovitog bilja, tako da verujem da će svako pronaći nešto za sebe, a eto i da se upoznamo sa sajmom ženskog inovativnog preduzetništva, pa da vidimo, možda dobijemo neku ideju čime bismo mogli da se bavimo i na što bismo mogli da se fokusiramo u nekom narednom periodu. Sve u svemu korisno za sve. Studio.